Šta ako je jedan događaj iz prošlosti promenio tok čitave istorije, ali i tvoj život danas? Pre više od 2000 godina jedan čovek je umro na krstu. To nije bilo neobično. Ali ono što se prema svedočenjima dogodilo trećega dana kasnije, zauvek je podelilo svet. Da li je Isus zaista ustao iz mrtvih? I još važnije, šta ako jeste? U ovom izlaganju nećemo govoriti o veri, već o dokazima, pitanjima i istini koja izaziva svakog od nas. Prema rečima očevidaca, čovek po imenu Isus Hristos pokazuje svoju moć nad smrću. Pričao je nam da im se Isus, nakon što je umro na krstu i bio sahranjen, trećeg dana iznenada pojavio živ. Zatim su ga videli drugi pratioci, uključujući jednom prilikom čak 500 ljudi. Ubrzo se svuda proširio glas da je Isus ustao iz mrtvih, vaskrsao. Da li bi Isusovo vaskrsenje jednostavno moglo biti legenda stara 2000 godina ili se zasniva na poverljivim istorijskim dokazima? Da Isus nije vaskrsao iz mrtvih, temelji hrišćanske vere bi bili zauvek uništeni. Navedimo nekoliko činjenica. Isus predviđa sopstvenu smrt i vaskrsenje. Ali pre toga da spomenemo još nešto. 700 godina pre Hrista prorok Isaija je pisao o budućnosti Mesije koji će patiti i umreti za naše grehe, ali će kasnije oživeti. Sećajući se proročanstva Isaije iz 53. poglavlja, Isus je tvrdio da je Mesija koji će biti izdan, uhapšen, osuđen, zlostavljan, bičevan i ubijen, ali za 3 dana će se vratiti u život. A pogledajmo tekst iz Markovog evanđelja. Evo idemo u Jerusalim i sin čovečiji predaće se glavarima svešteničkim i književnicima i osudit će ga na smrt i predaće ga neznabošcima. Sve što Isus učio zavisilo je od njegovog vaskrsenja iz mrtvih. Da Isus nije vaskrsao onako kao što je obećao, njegova poruka oproštenja i nade za večni život bila bi besmislena. Isus je svoje reči podvrgao konačnom testu istine. A biblijski naučnik Wilbur Smith objašnjava: kada je rekao da će ustati iz mrtvih trećeg dana nakon raspeća, rekao je ono što bi se usudio reći samo budala da nije bio siguran da će ustati ako očekuje da će bilo koji učenik ostati posvećen njemu. Šta se dogodilo? Strašna smrt, a onda, baš kao Isus predvideo, očevici izveštavaju da ga je izdao jedan od njegovih učenika, znamo Juda Iskariotski. Dakle, na sudu u kojem je pogažena pravda pred rimskim vladarom Pontijem Pilatom, Isus je osuđen, udaran, pljuvan, okrutno bičevan i razapet na drvenom krstu. Isus je patio na krstu oko 6 sati. Zatim u 15 sati povikao je: svrši se, i umro. Odjednom se nebo potamnelo, a zemljotres je potresao zemlju. A Pilat je želeo da proveri da li je Isus umro pre nego što će dozvoliti da njegovo raspeto telo bude sahranjeno. Tako je rimski čuvar kopljem probao Isusova rebra. Mešavina krvi i vode koja je izašla iz nje prema očevicima bila je jasan dokaz da je Isus umro. I kada je njegova smrt potvrđena, Isusovo telo je spušteno sa krsta, čvrsto umotano u platno i sahranjeno u grobu Josifa iz Arimateje. A rimski čuvari su tada na ulazu u grobnicu navalili veliki kamen, zapečatili ga i dobili strogu naredbu da čuvaju grobnicu 24 časa. Isusovi učenici bili su toliko slomljeni njegovom smrću na krstu da su
pobegli da se spasu iz straha da i oni ne bi bili uhvaćeni i ubijeni. Ali onda se nešto dogodilo. Prema članku New York Timesa kaže: ubrzo nakon što je Isus pogubljen, njegovi sledbenici su se neočekivano preobrazili iz uplašene i povučene grupe u ljude koji su hrabro propovedali o živom Isusu, njegovom budućem carstvu, čak i po cenu sopstvenog života, i na kraju su promenili tok istorije. Nešto se dogodilo, ali šta tačno? Skeptik razmatra dokaze. Engleski novinar Frank Morison smatrao je da je Isusovo vaskrsenje mit i započeo je potragu i pisanje knjige koja bi dokazala njegovu tezu. Morison je želeo da zna šta se zapravo dogodilo kako bi se obratio Isusovim sledbenicima i prekinuo pokret koji je imao tako dubok uticaj na naš svet. Shvatio je da postoje 5 objašnjenja, mogućih objašnjenja. Isus nije umro na krstu. Isusovo telo je oteto. Učenici su imali halucinacije. To je samo bajka i legenda. To se zaista dogodilo. Morison je počeo strpljivo i nepristrasno proučavati činjenice da vidi gde će ga odvesti. Da li je Isus zaista bio mrtav? Morison je prvo želeo da proveri da li je Isus zaista umro kada je stavljen u grob. Saznao je da se Isusova smrt smatra stvarnošću skoro 1800 godina. A tada su pre oko 200 godina neki skeptici postulirali da Isus nije umro na krstu, već se jednostavno onesvestio i oživeo ga je svež vlažan vazduh groba. Ovo je postalo poznato kao teorija nesvesnosti. Morison se pitao da li Isus mogao preživeti krst i proučavao je i modernu jevrejsku i rimsku istoriju i otkrio sljedeće činjenice koje podržavaju Isusovu smrt. Svi izveštaji tvrde da je Isus umro. Pilat se pobrinuo da umre. Niko od očevidaca nije osporio njegovu smrt. Sekularni savremeni istoričari Lucijan, Josif Flavije, Tacit naveli su njegovu smrt kao činjenicu. Morison se uverio da je Isus zaista umro, činjenica koja je gotovo univerzalno prihvaćena kao istinita među poznatim naučnicima i istoričarima. Zato je zaključio da je Isus Hristos umro na krstu u punom fizičkom smislu te reči. Čini mi se da je to jedna od određenih stvari u priči. Ali možda je Isusovo telo oteto. Da li je Isusovo telo oteto? Morison se zapitao da li su učenici lažirali priču o vaskrsenju tako što su ukrali Isusovo telo, a zatim izjavili da je živ. A to bi moglo biti verodostojno da je grob bio u mračnom području gde ih niko nije video. Umjesto toga, grobnica je pripadala poznatom članu saveta Sinedriona Josifu iz Arimateje. Pošto je Josifova grobnica bila na dobro poznatom i lako prepoznatljivom mestu, bilo kakve ideje o Isusu nestalom u nekropoli morale su biti napuštene. Ne samo da je mesto bilo dobro poznato, već su Rimljani odredili vod obučenih stražara koji se sastoje od 4 do 16 vojnika za 24-časovno posmatranje grobnice. Bivši ateista i skeptik Josh McDowell proveo je više od 700 sati istražujući dokaze o vaskrsenju. McDowell napominje: vod rimske garde držao se discipline i na svaki način se plašio neuspeha. Čuo sam i to da je jedna od mogućnosti bila da su stražari zaspali i da su učenici iskoristili priliku da ukradu Isusovo telo. Prvo,
za takav prekršaj bila je određena smrtna kazna. Drugo, čak da se to dogodilo, nemoguće je da su svi stražari zaspali u isto vrijeme. Prema tome, bilo bi nemoguće da se neko provuče između stražara neopaženo i na taj način pomeri kamen i odnese Isusovo telo. Međutim, kamen je pomeren, što je omogućilo upravo očevicima da uđu u grob. A kad su to učinili, Isusovo telo nije bilo tu. Da Isusovo telo negde pronađeno, njegovi neprijatelji bi brzo razotkrili vaskrsenje kao prevaru. A Tom Anderson, bivši predsjednik Kalifornijske advokatske komore, rezimira snagu ove teze. Sa tako dobro objavljenim događajem, zar ne mislite da je razumno da istoričar, očevidac, antagonist sa sigurnošću saopšti da ste vidjeli Hristovo telo? Tišina priče je zaglušujuća kada je u pitanju svjedočenje protiv vaskrsenja. Dakle, bez dokaza i sa očigledno praznim poznatim grobom, Morrison se složio da je Isusovo telo nekako nestalo iz groba. Možda su učenici bili halucinirani i razmišljali samo o tome da vide Isusa. Da li su učenici imali halucinacije? Morrison se pitao da li učenici su mogli toliko emocionalno da budu iznemireni, da imaju halucinacije i ideju o Isusovom vaskrsenju. Psiholog Gary Collins, bivši predsjednik Američkog udruženja hrišćanskih savjetnika, objašnjava da su halucinacije pojedinačni događaji, odnosno po svojoj prirodi samo jedna osoba istovremeno može imati datu halucinaciju. Oni sigurno nisu nešto što grupa ljudi može vidjeti. Psiholozi ističu da su kolektivne halucinacije velikih grupa ljudi izuzetno malo verovatne. Prema rečima psihologa Thomasa Thorberna, potpuno je nezamislivo da 500 ljudi u prosjeku u pravim osjećanjima doživljava sve vrste senzornih iskustava, vizuelnih, slušnih, taktilnih, i da se sva ova iskustva zasnivaju isključivo na halucinacijama. Dakle, teorija halucinacije izgleda kao još jedan pokušaj objašnjenja neobjašnjenog. Šta još može objasniti vaskrsenje? Da je to samo legenda? A neki neuverljivi skeptici pripisuju priču o vaskrsenju kao legendi koja je počela tako što je jedan ili više ljudi lagalo ili verovalo da su vidjeli vaskrslog Isusa. Vremenom će se legenda širiti i ukrašavati dok se prenosi. Ali postoje 3 glavna problema sa ovom teorijom. Legende se jednostavno ne rađaju dok je više očevidaca živo da ih opovrgne. Istoričar drevnog Rima i Grčke A.N. Sherville White tvrdio je da se vest o vaskrsenju proširila prerano i prebrzo da bi bila legenda. Čak i skeptični naučnici priznaju da 2 ili 3 godine nakon Isusovog raspeća čitamo himne i misli ranih hrišćana u crkvi. Legende se razvijaju usmenom tradicijom i nisu podržane modernim istorijskim dokumentima. Umjesto toga, evanđelja su napisana 3 decenija nakon vaskrsenja. Teorija legende adekvatno ne objašnjava ni praznu grobnicu, ni gorljivo verovanje apostola da je Isus živ. Prema tome, Morrisonova početna hipoteza da je priča o vaskrsenju bila mit ili legenda nije se poklapala sa činjenicama. I nakon što je odbacio glavne argumente protiv Isusovog vaskrsenja zbog njihove nedoslednosti sa činjenicama, Morrison se pitao da li se vaskrsenje zaista dogodilo? Pošto je okončao glavne argumente
protiv Isusovog vaskrsenja zbog nedoslednosti sa činjenicama, Morrison se počeo pitati da li se to zaista dogodilo. I umjesto da traži dokaze protiv Isusovog vaskrsenja, pitao se koliko to može biti dokaz njegovog stvarnog nastanka. Različite činjenice su upadljive u oči. Prvo se pojavio ženama. Svaka priča očevidaca izveštava da se Isus iznenada pojavio pred svojim sledbenicima i to prvo ženama. Morrison se pitao zašto bi falsifikatori stavili žene u središte priče. U prvom veku žene su imale malo ili nimalo prava, ličnosti ili statusa. Morrison je mislio da će falsifikatori prikazati muškarce, a ne žene kao prve koje će Isusa vidjeti živog. Ipak, čitamo da su ga žene dodirnule, razgovarale s njim, bile prve koje su pronašle prazan grob. Očevici. Učenici su tvrdili da su Isusa vidjeli više od 10 puta. Kažu da im je pokazao ruke i noge i rekao im da ga dodirnu. Jeo je s njima, a kasnije jednom prilikom pojavio se živ gdje ga je vidjelo više od 500 sledbenika. U Cezariji je Petar rekao publici zašto su on i ostali učenici bili toliko uvereni da je Isus živ. Dela apostolska. I mi smo svedoci svemu što učini u zemlji Judejskoj i Jerusalimu, kog i ubiše obesivši na drvo. Ovog Bog vaskrse treći dan i dade mu da se pokaže ne svemu narodu, nego nama svedocima napred izabranim od Boga, koji s njim jedosmo i pismo po vaskrsenju njegovom iz mrtvih. Morrison je shvatio da će ova prva zapažanja vaskrslog Isusa kroz toliko njegovih sledbenika biti gotovo nemoguće lažirati. Šta bi se onda moglo dogoditi? Kako je Morrison nastavio svoju istragu, počeo je da proučava motive Isusovih sledbenika i verovao je da se dogodilo nešto neobično, jer su Isusovi sledbenici prestali da plaču i kriju se i počeli neustrašivo proglašavati da su Isusa vidjeli živog. Iako su izveštaji očevidaca bili dovoljni da izazovu skepticizam, bio je zbunjen zbog ponašanja učenika. Ovih 11 bivših kukavica odjednom je bilo spremno da se podvrgnu poniženju, mučenju i smrti. Svi osim jednog od Isusovih učenika pogubljeni su kao mučenici. Da su oteli njegovo telo, da li bi se toliko žrtvovali za laž? Nešto se dogodilo tim muškarcima i ženama koji su sve promenili. Upravo je ta značajna činjenica ubedila Morrisona da se vaskrsenje zaista dogodilo. On priznaje: svako ko dođe do ovog problema mora se pre ili kasnije suočiti sa činjenicom koja se ne može objasniti drugačije. Ova činjenica je da duboko uverenje ubedilo je malu grupu ljudi, promjena koja ukazuje na to da je Isus vaskrsao iz groba. Profesor J.N.D. Anderson, autor dokaza u korist vaskrsenja, slaže se. Razmislite o apsurdnosti psihološkog predstavljanja male grupe. Teško je objasniti kako su ljudi koji su jednoga dana bili poraženi i skriveni u gornjoj sobi, već nekoliko dana kasnije postali hrabar tim koji ništa nije moglo uplašiti i gotovo je apsurdno takvu radikalnu promjenu pripisati samo laži. Jednostavno ne bi imalo smisla. Zato postoje dva krucijalna pitanja. Da li je Isus vaskrsao i zašto je pobedio? Morrison
je konačno zbunjen činjenicom. Kako je moguće da je tako mali pokret uspeo da nadvlada snažan verski sistem Jevreja i opstane pod vlašću moćnog rimskog carstva? Evo objašnjenja. Tokom 20 godina tvrdnje ovih galilejskih seljaka uznemirile su jevrijsku crkvu. Za manje od 50 godina počeli su da prete svetu rimskog carstva. Može se reći za sve, ali suočavamo se sa najvećom od svih misterija. Zašto je ovaj pokret pobedio? U svakom slučaju, da nije bilo vaskrsenja, hrišćanstvo bi moralo da nestane ispod krsta kada su učenici uspeli da pobegnu. Ali apostoli su osnovali sve veći hrišćanski pokret. Bez obzira na to šta se smatra verodostojnošću Isusovog vaskrsenja, očigledno je da se nakon njegove smrti dogodilo nešto što je imalo trajan uticaj na naš svet. Na pitanje ko je ostavio najveću zaostavštinu u istoriji, naučnik H.G. Wells, koji nije hrišćanin, je odgovorio: Isus je prvi među svima. A šta je to zaostavština ili nasleđe? Pogledajmo samo neke činjenice koje proizlaze iz Isusovog uticaja na ovaj događaj. Vreme je obeleženo njegovim rođenjem, pre nove ere, pre Hrista, AD u godini gospodara našeg. Napisano je više knjiga o Isusu nego o bilo kojoj drugoj osobi. Za širenje nastave osnovano je oko 100 glavnih univerziteta, uključujući Harvard, Yale, Princeton, Dartmouth, Columbia, Oxford. Isusovo učenje da su svi ljudi stvoreni jednaki postavilo je temelje za ljudska prava i demokratiju u više od 100 zemalja. Visoka vrednost koju je Isus dao svakoj osobi, bez obzira na pol ili rasu, dovela je do njegove sledbenike da promovišu ženska prava i ukinu ropstvo. Humanitarni radovi kao što su Crveni krst, World Vision, Samaritanski novčanik, Brodovi milosrđa, Vojska spasa, osnovali su njegovi sledbenici. A onda neočekivani zaključak. Preokrenuši svoj skepticizam, Morrison je promenio naslov svoje knjige u Who Moved the Stone, koja dokumentuje dokaze koji su ga uverili da je vaskrsenje Isusa Hrista pravi istorijski događaj. Drugi naučnik koji je pisao o dokazima Isusovog vaskrsenja bio je dr. Simon Greenleaf, osnivač pravnog fakulteta Harvard. Greenleaf je napisao pravila koja se tiču svedočenja svedoka koja se i danas koriste u našem pravnom sistemu. Primenjujući ova pravila na događaje vezane za Isusovu smrt, Greenleaf je zaključio da će svaki pošteni porotnik doneti presudu da se Isusovo vaskrsenje zaista dogodilo. Kao i kod Morrisona, to je bila iznenadna promjena u ponašanju učenika koja ga je uverila. Greenleaf piše: učenicima bi bilo nemoguće da istraju u uverenju da je Isus vaskrsao, da zapravo nisu videli vaskrslog Hrista. Isusovo vaskrsenje uverilo je njegove učenike da je Mesija koji je umro za naše grehe, da je bio jedini put do Boga i vaskrsenje i život. Sada su znali da samo Isus ima moć nad životom i smrću i dali su svoj život jer su bili sa vaskrslim Gospodom. Još jedna ličnost. Iako je prvobitno bio skeptik, oksfordski naučnik C.S. Lewis objašnjava kako je Isusovo vaskrsenje bio jedinstven događaj među svim događajima ljudske istorije. Dogodilo se nešto potpuno novo u istoriji univerzuma. Hristos je pobedio smrt. Vrata koja su uvek bila zapečaćena
prvi put su otvorena. Dakle, šta Isusovo vaskrsenje znači za nas, za mene danas? Čak i apostol Pavle u početku, skeptičan prema Isusovom vaskrsenju, objašnjava njegov uticaj na naše živote. A sad se pokaza u dolasku spasitelja našeg Isusa Hrista, koji raskopa smrt i obasja život i neraspadljivost evanđeljem. Drugim rečima, Isusova smrt i vaskrsenje otvorili su nam vrata da imamo večni život u Hristu. Ali postoji i prepreka koja nas sprečava da uđemo u taj večni raj. Apostol Pavle objašnjava: bili ste njegovi neprijatelji, odvojeni od njega vašim zlim mislima i delima. Prepreka večnom životu u Hristu je da smo zgrešili i pobunili se protiv svetog Boga. Iako nas Bog voli izvan našeg razumevanja, njegova savršena pravda zahteva kaznu za naše grehe. Kazna je smrt. Mnogi se pitaju zašto nam svemogući i Bog pun ljubavi ne može oprostiti, a da nas ne kazni za naše grehe. Zato što on zahteva pravdu. Zamislite da uđete u sudnicu i da ste krivi za ubistvo. Kada dođete do sudijske stolice, shvatite da je sudija vaš otac. Znajući da vas voli, odmah počnete da molite: tata, pusti me. Sa suzama u očima on odgovara: volim te, sine, ali ja sam sudija, ne mogu te pustiti. Kad pokaže dokaze protiv vas, on udara čekićem i objavljuje da ste krivi. Pravda ne može doći do kompromisa, barem ne od strane sudije. Ali zato što te voli, silazi sa sudijskog pulta, skine togu i nudi da plati kaznu. On zauzima tvoje mesto na električnoj stolici. Ovo je slika prikazana u Novom Zavetu. Bog je sišao u ljudsku istoriju u licu Isusa Hrista i on je bio razapet za nas. Isus nije bio samo treći razbojnik koji je kažnjen za naše grehe, već je bio sam Bog. Grubo govoreći, Bog je imao dva izbora: da nas kazni za naš greh ili da preuzme kaznu na sebe. U Hristu je odlučio da plati kaznu za nas. Drugim rečima, Božja savršena pravednost u potpunosti je zadovoljena smrću njegovog Sina Isusa Hrista. Svi naši gresi, koliko god bili teški, u potpunosti su plaćeni Hristovom krvlju. I Pavle piše: sad vas je vratio svojim prijateljima. To je učinio kroz svoju smrt na krstu u svom ljudskom telu. Shodno tome, vratio vas je do samog Božeg prisustva, a vi ste sveti i niste krivi pred njim. Ali neko će reći: samo trenutak. Zar ne treba raditi dobra dela da biste ušli u raj? Pošto je večni život Božji dar, ti i ja ne možemo ništa učiniti da sebi zaradimo put do neba. Pavle u svojoj poruci Efescima objašnjava izuzetnu milost Božju. Jeste blagodaću spaseni kroz veru, i to nije od vas, dar je Božji, ne od dela da se niko ne pohvali. Da bi poklon bio naš, moramo ga dobiti. Kao i svaki dar, možete prihvatiti ili odbiti oproštenje Isusa Hrista od kazne za svoje grehe. To je dobro objasnio apostol Jovan. I ovo je svjedočanstvo da nam je Bog dao život večni i ovaj život večni u Sinu je njegovom. Ko ima Sina Božjeg, ima život. Ko nema Sina Božjeg, nema život. Da bismo postali hrišćani, moramo da verujemo u Isusa koji je umro na krstu za naše grehe
i da se oslonimo na njegovo vaskrsenje da bismo imali večni život. To je izbor koji morate da donesete sami. Niko drugi to ne može učiniti za vas. Morate iskreno priznati da ste zgrešili i želite oproštenje koje nam Isus Hristos nudi. Apostol Jovan nam to govori. Ako slobodno priznamo da smo zgrešili, nalazimo Boga apsolutno pouzdanim, oprašta naše grehe i čini nas potpuno čistim od svega lošeg. Jovan nam kaže da svako ko prima Isusa Hrista postaje njegov sin. A ipak, svima koji su ga prihvatili, onima koji su verovali u njegovo ime, dao je pravo da postanu Božja deca. Možete dobiti Isusa odmah tako što ćete ga zamoliti da uđe u vaš život i oprosti vam grehe. Ako nikada niste pozvali Isusa u svoj život, samo se molite, ali zapazite, to nisu reči koje govorite, već stav vašeg srca koji je važan. Dragi Gospode Isuse, hvala ti što si umro za sve moje grehe, prošle, sadašnje i buduće. Hvala što si mi dao večni život. Prihvatam te kao svog spasitelja verom i želim da budeš gospodar mog života. Učini me osobom kakva želiš da budem. Ako ste se iskreno obratili Isusu Hristu, on je zaista ušao u vaš život. Ovo će vam pomoći da postanete nova osoba. Oslobađa vas da doživite život pun značenja, svrhe, snage. I postoji još nešto čim bih završio ovo izlaganje. Za neverstvo nema nikakve potpore. Gospod svoju milost i svoju silu stalno pokazuje, a to treba da nam bude pouka da uvek u svim okolnostima negujemo veru, govorimo o veri i činimo dela vere. Ne dopustimo da nam srce i ruke slabe došaptavanjima sumnjičavih koji u naše srce seju seme sumnje i nepoverenja. Na kraju, svako od nas mora da odgovori na jedno pitanje. Šta ćemo učiniti sa Isusom? Ako je sve ovo samo priča, možemo je zaboraviti. Ali ako je istina, onda menja sve. Menja način na koji gledamo život, smrt i večnost. Možda danas nisi dobio odgovore na sva pitanja, ali si dobio poziv da razmisliš, da istražiš i da odlučiš. Jer ako je Isus zaista ustao iz mrtvih, onda on nije samo deo istorije, nego živi Gospod koji i danas poziva tebe ka sebi.